ja sad njih dvoje komentarsat, znaš što im mogu uraditi? Spominje me ona 10 puta. Možete na porodično. Ja sam ovom dečku rekao pred danom, smatram da nisi ispo ispravan, smatram da ovo, smatram da ono. Da, rekao sam i za svoju situaciju, da mislim da nije bilo ispravno ovo s Aleksandrom što sam resilo i s Majom. Ja sve kažem. Otkud ti to što mi nije pričao? Meni je bitno ono. Pričam te otkud ti. Vidi, nemoj mi se biti. Vidi, dečko, ne možeš sa mnom. A ništa, popušit ćeš mi kurac. Slomit ćeš televizor. A ne, slomit ću ti glavu. Ajde, slomit. Ajde, alo, dosta, dosta s tim stvarima. Eto, ne želim se svađati s tobom. Znam da ti je krivo što si kući plako dok sam jebao Maju. Znam da ti je, da znam, mali pederu da ti je krivo. Što, vidi. Neću više nikada. Ali zbog tebe, druže. A sad uvodaš najveću u kurvu. Zbog tebe. Najveću. Alo, alo. Najveću. Filip. Pomiri da se pomiri. Filipe, Filipe, Filipe. Ja mater, malo pitu. Šta je? Bojane, Bojane. Bojane, Bojane. Bojane, Bojane. Bojane, Bojane. A šta me vole kurac, bre? Pun mi ga je kurac njegovog kurčenja. Dođu ovdje, vrate se kurče. Filipe, idi prošetaj, Filipe, slobodno. Ti ja mamu jebem, ti ja pokažem. Mamu ti jebe, nikog ne dira. Ušlo govno, malo jebe, sinoć, ti ćeš kurve dijelit. Ja mamu jebem u pičku, raspalu. Ajmo ljudi za sto. Znaš, vi ste se malo prebrikali. Malo se prebrikali. Ajmo ljudi za sto, dosta. Ko je s Filipom? Neka je Aleksandra s Filipom, ajmo svi za sto. Ajde, ajde. Nema potrebe ljudi za... Samo tako je. Za Maju će se smetiti. Ne krivim. Ne treba da radiš. Ne može to tako. Ne treba da...